i danas ćemo pogledati ove skući. Imam sada neki novi, neke stare. Tako da. Ako se pitate što ne snimam više moje pile, ona maloga, zato što je on umrao, moj brat ga polomio mu nogu, moj brat Mihajlo. I onak moja mama, ne znam da laže ili ne laže, zbog što je došla njegova kao mama i uzimala ga. Ne znam da li laže, pišite vam u komentarima. Ajmo da radimo. Ok, prvo, strawberry mi je pukao u vodu, tako da. Imamo prvo cheese. And the dumpling, a little pink. Malo da damo ovako. Malo ga poptalo ga. I papalo ga. Sada imam ove lopte. Imam još lopte, čekajte. I dve zelene verose. Sada ćemo startati od mini squishes. Imam ove mini paper iPhone squishy. Onda imam ovo. Imam ove kao yes. Onda imam ovaj kocku od sladoleda. Taj mi je omiljeni od Paper Squishy-a. Imam onda kao ovu olovku, kocku. Onda imam ovaj strawberry kocku ili šangarepa, kako je. Imam malo sekundi.